Poštovani gledaoci, ja sam Dragan Filipović, vi pratite kanal TV Tajna, ovo su najnovije vesti. Još uvek glavna vest u domaćim medijima je tragedija sa dvogodišnjom devojčicom. Puno pitanja i nelogičnosti prati ceo ovaj slučaj, dosta je sumnji u zvaničnu verziju događaja. Šta bi mogla da bude prava istina i zbog čega ova tema dobija toliko prostora u svim medijima, o tome ćemo porazgovarati sa našom uvaženom gošćom Milom Alečković. Profesor Kamila, dobar dan i dobrodošli na kanal TV Tajnj. Hvala što ste odazvali poziv. Dobar dan, hvala na pozivu i pozdravljam sve koji vas slušaju. Profesor Kamila, šta bi mogla da bude prava istina po vašem ručnom mišljenju vezano za ovu tragediju sa dvogodišnjom devojčicom i zbog čega se po vašem mišljenju takođe izabrao baš ovaj moment da se otvori ova tema u medijima? Moment je izabran, doduše nije jedini, ovde su diverzije stalne, Kosovo ulazi u savet bezbednosti, kosovski pasoš već postoji, generalštab se ne prodaje nego poklanja strancima, deca se iznose i prodaju odavno, ne govorimo o bebama, govorimo o starijoj deci, ja to 15 godina pričam i u mojoj knjizi Osveta oteta dece vidi se i datum od 2013. od 2014. već kad je to zaključen taj ugovor. I sada ide crna hronika, odnosno taj, kako je govorio jedan francuski pisac koji se zvao Guy Debord, on je napisao knjigu koja se zvala Društvo spektakla. Mi smo u društvu spektakla, to je amerikanizacija Srbije, i u društvu crnog spektakla, koji služi, to je nastavak onoga o čemu ja pišem u knjizi Crna psihijatrija i crne dijagnoze, to je nastavak te crne psihijatrije i programa traumatizma. Da se razumemo, otimanje dece se odavno vrši, ali nikada nije bila ovakva histerija, ovakva panika, ovakva naredba svim poludoučenim šarlatanskim novinarima da svi o tome glabaju od zore do mraka. To je bukvalno naredba da svi uđu u gladijatorske igre. To je naredba. I da se samo o tome priča, jer to, pored užasne drame koja se dogodila, to jeste i diverzija kojom se vlast stalno služi, a sad im se to posebno dopalo, jer su videli da mogu da sude narod, da mogu da uplaše narod, da mogu da, kako bih rekla, da razviju program SEH, o tome sam ja dosta pisala sa stručne strane gledišta, to je program crne psihijatrije koji se sastoji u tome da se utiče na ljude da postanu schizofreni, da više nikome ne veruju i da ne mogu da razluče istinu od laži. To je sada ponovo cilj, jer takvim ljudima se najlakše servira bilo šta, takvi ljudi su, u stvari, oni su već u stupnju robova, ako dođu do tog stupnja, jel? E sada, znate, ja sam 10 godina unazad govorila da poligraf mora da bude zabranjen. Meni su neki ljudi ovde koji pitanje koliko oni uopšte znaju, jer ja s policajcima smo predavali psihologiju ličnosti, eto i ja sam imala prilike da im predajem u jednom trenutku neko kratko vreme u pauzi mogu bivstvovanja u Francuskoj. I neki od nas nas znaju i bilo je tu i dobrih studenta, uvek se setim jednog sa bezbednosti, jednog izvanrednog momka i tako. Znači, bilo je tu pametnih ljudi, a ja sam uvek govorila, znači 10 godina unazad govorim, poligraf mora da bude zabranjen. A ja sam to objašnjavala sa stanovišta moje nauke, a ne političkih stvari. Poligraf je tehnika, stara tehnika vekovima, merenje galvanskog refleksa, to su vekovima unazad radili Kinezi na svoj način, ništa to novo nije. I sad je to preraslo u nešto gde se kao postavljaju pitanja pa se razgovara i tako dalje. A ono što mi u našem zanatu psihologije i psihopatologije i psihoterapije, kako hoćete, i veštačenja, ono što mi merimo to je takozvana kateholamijska reakcija. Kateholamijska reakcija je jedna fiziološko-psihološka reakcija ljudskog organizma kada dođe do pojačanog rada srca, ubrzanog rada srca, ubrzanog disanja, naglog porasta pritiska krvnog i naglog znojenja. I to se dešava kad god smo uplašeni. U svakom strahu mi imamo ovu vrstu reakcije.
na različite varijante. Znači, to za naš zanat nije ništa novo, mi to uvek imamo u vidu, da čovek, subjekt, kako se to kaže u nauci, kad se testira, da može da bude u tom stanju koji moramo varijablu tu da eliminišamo kad ga testiramo, da ne bude u nekom, jel, u nekoj panici, ili recimo oni koji imaju strahove akutne ili obične fobije, na primjer let od aviona i tako dalje. Znači, to nije ništa, sve su to stvari koje mi poznajemo. E sad, na čemu radi poligraf? Poligraf je tehnika. To je samo tehnika i ništa više. Ako ne poznajete psihologiju, ako ne poznajete psihodijagnostiku, ako ne poznajete, naravno, i patologiju, ali ako ne poznajete profile raznih delikvenata, kriminalaca ili najgorih serijskih ubica, sad govorim gradacijski, vama poligraf ne može ničemu da služi. Ne samo što ne može da služi, nego je on redovno sredstvo krivotvorenja, laži i zloupotrebe. I zbog toga, u zemlji Archibalda Rajsa, to sam više puta rekla ovih dana, njegova zemlja je Švajcarska, a druga domovina mu je, kao što svi znamo, bila Srbija. U toj zemlji gde kriminolozi rade ozbiljan posao i nezavisni su od vlasti, kao i u Francuskoj, koju ja uvek kritikujem, i vlast, i korupciju, i sve što god hoćete, ali kriminolozi su i u Švajcarskoj i u Francuskoj nezavisni od vlasti, za razliku od naših kriminologa u Srbiji koji gledaju šta će pacijent na vlasti da na tom nazovi položaju, jer nije to vlast, to je robovanje, ali mi to mislimo da je neka vlast, šta će onda izjaviti. Tamo oni ne zavise od, oni su zaista nezavisni, kao što su i sudije nezavisne. Političari su im prokleti, korumpirani, kriminalni, ali sudije i kriminolozi su u Švajcarskoj i Francuskoj nezavisni. U tim zemljama poligraf je zabranjen, ali bukvalno zabranjen. Nije on samo sredstvo dopune, kako se to kaže, ne dokazuje ništa, nego se kao aditiv, dopunjujemo nešto. Ne. Ništa se ne dopunjuje, jednostavno zabranjen je kao sredstvo krivotvorenja i laži. Znači, niko ne sme da ga koristi. Sudija, ako se nađe neka budala, izvinite na izrazu, ali moramo i te reći da koristimo, ako se nađe neka budala koja iskoristi poligraf, sudija u te dve zemlje kaže, bacite to u koš, znate da je to zabranjeno i kažete kolegi da to više ne radi. I sad, zašto je zabranjeno? Zabranjeno je zbog toga što vi kada imate poligraf, nama služi da odnosno kriminolozima služi da testiraju, odnosno da proveravaju ljude koji su pretpostavkom optužbe i krivice. A sad da skratimo. Znači, nećete poligraf koristiti za nevine, dobre, zdrave, vesele i dobre, plemenite ljude, nego ćete koristiti u slučaju nekakvih pravno-kriminalnih stvari. Znači, tu, ajde da idemo na ono što je najgore. Najgora su kriminalna dela, eto, ubistva dece, kidnapovanja dece, silovanja dece i sve to što može da bude užas, jel? I sada, ako vi poznajete profil kriminalnih ljudi, znači morate biti profiler, ako vi poznajete profil tih ljudi, onda možete da objasnite zbog čega poligraf mora da bude zabranjen. I sad ću vam ja ukratko reći, i vi to praštajte, ja detalje sad ne mogu da pričam, ja ću malo to da uprostim i da stilizujem, jer nemamo vremena za detalje, ali ono glavno što kažem, tako je. Znači, mi imamo u kriminalistici, odnosno u psihopatologiji pre svega, pa onda za kriminologe, imamo dva glavna, najveća i najbitnija profila velikih kriminalaca ili ne daj Bože ubica, serijskih ubica. To su sa jedne strane iz grupe afektivne psihoze može da dođe u obzir takozvana hladna schizofrenija, koju je još 30. godina prošlog veka opisao Minkowski, kada su emocije zaleđene, nema ih, a osoba je, pošto je u psihotičnom stanju, u regresiji, možda dođe do velike i ozbiljne regresije, recimo na stupanj kanibalizma, to je jedna, jedna vrsta regresije, tako, psihotične, pošto smo mi to u našoj vrsti ljudskoj istoriji imali, kada psihotičar regredira na neke stupnjeve koji su možda postojali u istoriji.
i to redovno imamo i jedna vrsta teških ubistava gde su, eto, imali ste u Japanu slučaj kad iseče čoveka pa ga pojede i tako dalje i mislim zločina, ja sad moram eto to da pominjem, nažalost, ali tako je, da skratimo, dešava se iz te grupe takozvane hladne šizofrenije. Znači, šizofrenija je u pitanju, ali ona gde su emocije zaleđene. To je jedan poseban tip, vrlo težak. Skraćujem dosta, ali moram. S druge strane, imamo jedan drugi profil tih velikih ubica serijskih, to je grupa psihopatija. Psihopatije su sasvim jedna posebna grupa koja nema veze sa afektivnim psihozama. Jer afektivne psihoze su bolesti emocija, a psihopatije nisu bolesti emocija, nego su loše sklopljen karakter od ranog detinjstva. Znači, do šeste godine, pete, šeste godine, nije stvorena emotivna baza da bude ličnost moralna, savjesna i tako dalje. I sklopljen je loš karakter. To su ljudi karakterno loše sklopljeni i njih je jako teško lečiti, jer ne lečite emocije, nego u pitanju je struktura ličnosti. Tu više ne možete ništa da uradite, to je već oko što bi se reklo. Znači, on iz te grupe imamo dva profila. Jedan je epileptoidne, teške, nagonske psihopate, to su ove ubice dece, silovatelji. Eto, recimo, možda nam posluši za primjer taj mačanski berberin, ako je sve to tačno što je sa njim bilo. Jer je on rekao, ja ne mogu da se suzdržim u tom trenutku. Znači, to su nagonske ubice, sve su to seksualni delikti. Tako dalje, strašne su stvari u pitanju, ali to su ljudi koji imaju suženje neko i nagonsku potrebu da učine neki zločin i oni tada ne mogu da se suzdrže. Znači, to je niski oblik i obično u pitanju su ljudi sa dosta niskim količnikom inteligencije ili u svakom slučaju ispod prosjeka. S druge strane, u istoj toj grupi psihopatija imamo okoštale psihopate sa visokom inteligencijom. Nažalost, oni najčešće idu u politiku, idu u razne druge sfere gde mogu da muče ljude i da ih maltretiraju. I u toj drugoj grupi možemo da imamo one inteligentne serijske ubice. Takav je recimo bio Mengele, koji je bio jako inteligentan i čak vrlo, nažalost, kreativan. Kakav je danas Fauci, kakav je Bill Gates, kakav je Schwab, to su sve te visoko, nisu oni ne znam kako genijalni, ali u svakom slučaju je inteligencija iznad proseka i iz grupe su psihopatija. Znači, nisu one nagonske ubice po predgrađima, u parkovima, u mraku, iza drveta. Sa njima nam je najlakše, njih uhvatimo i gotovo. Neki kažu sterilišite ih da više ne bi silovali decu i kraj priče. Međutim, kada je u pitanju psihopatija sa visokim količnikom inteligencije, sa višim, ajde da kažemo sa višim, sa prosečnim i višim, onda imamo posla sa užasnim kriminalcima koji mogu biti mučitelji, totalitarci, sadisti, diktatori, ne diktatori, izvinite, tirani i razni drugi, čak i serijske ubice, jeli, po logorima i tako dalje, ali oni, njih je mnogo teže pohvatati jer obično su već na nekom položaju gde im ne možete, bog zna šta, barem ne dok ne dođe do velikih prevrata političkih. E sada, ovoj drugoj, znači mi imamo grupu hladnih skizofreničara koji čine ubistva, imamo ove iz grupe psihopatije nagonske i ove druge koji smišljeno mogu da ubijaju ljude, vrlo smišljeno, oni to rade sadistički sa čitavim planom, serijom i tako dalje. Šta je odlika svih njih, ukratko? Nepostojanje savesti, nepostojanje krivice, nepostojanje osjećaja krivice, izvinite, nepostojanje pokajanja, nepostojanje emocija, to smo rekli, kod skizofrenije su zaleđene, a ovdje ih nema od ranog detinjstva, nepostojanje empatije prema drugim ljudima, nepostojanje samilosti i ta sadistička strukturacija ličnosti gore-dole, to su analni karakteri. E sad, znači šta smo rekli? I u jednom i u drugom slučaju je bitno nepostojanje emocija. Bilo da su zaleđene, bilo da ih nema od ranog detinjstva, nisu dobro stvorene, nisu se dobro obrazovale u ranom detinjstvu i kasnije se razvijala neka inteligencija i lukavstva, ali osoba je ostala neemotivna. Takva deca vešaju mačke, ubijaju, muče životinje, a niko ih ne tretira i posle đavo odneo šalu. E sada, šta poligraf meri? Poligraf meri pre svega emotivnu reakciju.
Zbog čega? Pa zato što kateholaminska reakcija je fiziološka reakcija na strah, ali strah je bazična emocija. To je najstarija arhetipska emocija, je strah. On ima razne derivate. Derivat straha je ljubomora, zavist i tako dalje. Međutim, to su emocije. Da sad ne pričam neurološki šta se dešava u mozgu, sad to nama nije tema, nema ni vremena. Ali ono bitno što treba da uhvati poligraf kod krivca, znači kod kriminalca, ubice, u ovom slučaju imamo recimo pretpostavka da je ubica deteta ili prodavatelj deteta, to isto kao i ubica, to isto. Mi treba da izmerimo neku emociju koju on po definiciji nema. I šta onda vi merite? Šta merite? Na poligrafu mogu da padnu ljudi koji će imati takvu reakciju na neka pitanja, a to mogu da budu potpuno nevini ljudi koji su osetljivi i emotivni i zbog toga reaguju i zbog toga ih zabeleži poligraf. A ovi koji nemaju tu ni emociju, ni emotivnost, oni će proći hladno na poligrafu, mrtvi, hladni, neće uopšte reagovati i mi ćemo reći prošli su na poligrafu. A oni ni da nisu prošli, nego na njih je on neprimenljiv. Ja sam napravila analogiju sa smrtnom kaznom. Ja sam uvijek bila protiv smrtne kazne, ne kažem da nema kriminalaca koji je nisu zaslužili. Ali postavljam pitanje šta ona treba da uradi. Smrtna kazna treba da zastraši ljude, da deluje pedagoški, da ne bi se ponavljao zločin. Ona treba da ima takvo dejstvo. Pored tog što je izvođenje javno, izvođenje smrtne kazne uvek divljaštvo, ali ajde, nacisti su tamo obešeni u nekom podrumu i tako dalje. Međutim, smrtna kazna kao takva, kao užasna, averzivna, grozna, oduzimate čoveku život, ona ne plaši te strašne psihopate. Ona njih uopšte ne uplaši. Ja sad malo moram da uopštavam, možda nekog malo nešto, onako što se kaže, stegne, proguta gutlja, jel? Ali u principu, smrtna kazna i ta divljaštva, ovakve strukture kriminalne koje sam sad opisala, samo stimuliše. Ona njih ne plaši, ona njih stimuliše. A koga uplaši smrtna kazna? Pa smrtna kazna uplaši one koji su nevini, koji ne bi ni činili ubistva. Znači, šta mi dobijamo od tom smrtnog kazna? Ništa. Sad dobro, drugo pitanje je da li treba hraniti nekog ubicu godinama, to je sad drugo pitanje. Ali ja sam htela da napravim analogiju između neadekvatnosti i neefektivnosti smrtne kazne i neefektivnosti poligrafa. Drugim rečima, ako vi želite da izmerite emotivnu reakciju, ne samo fiziološku, nego emotivnu, vi je nećete kod najjačih kriminalaca izmeriti jer je nema. Da je ima, ne bi bili to što jesu. Oni jesu to zato što upravo nemaju tu ljudsku komponentu. Prema tome vi ništa ne merite poligrafom, a ono što se dešava to je da se nevini ljudi koji kako bajagi padnu na poligrafu jer imaju neku reakciju zabeleženu zato što su još uvek ljudi, onda se oni okrive. Prema tome poligraf ne samo što nije adekvatan u slučaju najtežih kriminalaca i serijskih ubica, nego je redovno sredstvo krivotvorenja, laži, promašaja i pogrešne osude nevinih. I zbog toga je u zemljama u kojima kriminolozi ne zavise od nekakvog Oskara, u takvim zemljama je zabranjen poligraf. Zna se da poligraf u Srbiji služi samo zato da kriminalci na vlasti kažu naši su drugovi prošli poligraf, dakle nisu krivi. Jesu pravili ćevapčiće od ljudskog mesa, ali oni su prošli poligraf. Taj poligraf u Srbiji zato služi. Ja 10 godina pričam da ne možemo da budemo korisni i nekorisni idioti. Ako mi imamo policiju koja išta valja, a bilo je nekad odličnih kadrova u zemlji, ljudi mora se zabraniti poligraf. To je sredstvo za vitlavanje. On se koristi u Americi. Znate, to je društvo spektakla. Amerika voli zabavu i tako dalje. Mada, i čak i američki studija baci to u koš. Koristi se zbog zabave, to je Amerika voli, the show must go on. Ali kad sudija američki dođe do izveštaja poligrafa, on kaže manite me sa ovim i baci u koš. A u ovim ozbiljnim zemljama je on zabranjen. To je
užasan promašaj koristiti poligraf u ovom veku sa ovim saznanjima. I šta sam time htela da kažem, da tehničko sredstvo, jer poligraf je tehničko sredstvo koje se usavršavalo vek, mislim, ono, od starih Kineza pa do njihovog primitivnog merenja galvanskog refleksa do ovog što sada. Poligraf kao tehničko sredstvo, ako ne poznajete dubinsku psihologiju, ako ne znate dijagnostiku, ako ne znate profile kriminalaca, poligraf ničemu ne služi. I ne samo što ne služi ničemu, nego služi krivotvorinu. 99% služi krivotvorinu. Recimo da ajde ona jedan da ostavimo da u nekom slučaju može nešto da indikuje, ali znate kada on možda pomogne? Jedino ako je u pitanju ubica koji sam odmah prizna da je ubica. Znate, to su ti koji imaju još uvek, koji još uvek imaju neke emocije, to nisu ove dve grupe o kojima sam pričala, to su one paranoidne akutne ljubomore gde se izvrši ubistvo u velikom nastupu, suženju svesti, ljubomori i tako dalje. Obično takvi ljudi, nažalost, posle sami sebe isto ubiju, a to su ljudi koji još uvek imaju neke emocije u nastupu velikog psihotičnog šuba, oni mogu da izvrše zločin, ali onda ili plaču ili se odmah sami prijave policiju i tako dalje. U tom slučaju poligraf može da da adekvatnu reakciju pošto su emotivno reagovali i tako dalje. Ali on nije ni potreban. Oni bi i bez poligrafa priznali. Oni kriminalni slučajevi koji su za nas najstrašniji, a to je tu gde nema emocija, gde su zaleđene ili gde je strukturacija sadistička bez emocija, poligraf ništa ne govori. Znači, tamo gde nam je potreban, on nam ništa ne govori, samo nam krivotvori. I sad da završim tu priču. Dakle, ovo cijela ova papazjanja sa ovim debilnostima koje slušamo posljednjih dana, da je, ne znam, celo selo išlo na poligraf, pa ne znam koga su sve testirali. A ja se stvarno pitam kakav je IQ tih ljudi, da li smo mi normalni, šta se u ovoj zemlji radi? Jesu oni stvarno glupi? Dobro, ima dosta, nažalost, ljudi koji imaju i nisku inteligenciju i to postoji. Ali vlast ovde, odnosno ti robovi koji misle da su vlast, jer su oni samo sluge većih globalista, oni koriste taj crni spektakl i to što bi moralo biti zabranjeno za zabavu i za zamajavanje naroda i za program traumatizma, straha i silne diverzije koje stalno radi. Zato vi ne možete da otvorite ni jedan medij da ne krene ta suluda priča sa poludebilnim nekim novinarčicama koje sve nešto gutaju, glabaju, a ništa ne razumeju. To je žalosno na šta je naša scena danas pala. E sad, čujete me i dalje, tako. Apropo ovog deteta, ja sam samo htjela da kažem to, da ukoliko stara, mislim stara izreka svih, koji su se bavili kriminološkim istraživanjima ili mi koji u timski sa njima radimo kao dijagnostičari, profajleri, važi da vi ako ne nađete telo, nema zločina. Ništa to kaže priznao. Ne važi se da je priznao. Može da prizna čovek pod pritiskom, pod naredbom, pod ne znam čime. Evo ovi, što kaže gospodin Kalajčić, izvanredno je i on pričao kao iskusan diplomata, stari, mislim, mlad, ali stari diplomata, on je, kaže, pa ovi u Bosni su priznali da su oteli dete, pa se ispostavilo, traži neke novce, jel, onako, šalili se, zavitlavali se, igrali se, ispostavilo se da nema veze sa životom. Znači, može čovek da prizna bilo šta. Ako nemate dokaz, što bi rekao Archibald Rice, inspektor Poirot, u svim romanima ove Sagan imate to, znači Sherlock Holmes, Conan Doyle, ako hoćete, ajde i njihovo anglosaksonsko područje, imali smo valjda i mi neke kriminologe, vidite, priznanje ništa ne znači dok vi nemate dokaze, da se ne nađe telo, nema, možda prizna šta hoće to, on ne može biti osuđen. E sad, telo, moram da kažem ovo ružna stvar, jer ona je tužna, to rade patolozi, ali eto, moramo da kažemo, telo za dve nedelje ne može da se raspada. A ne može ni za tri nedelje, ne može ni za mnogo više. Prema tome, ako telo nije, ne da je Bože spaljeno ili negde, ne znam, kremirano, ono se nije raspalo, ono mora biti nađeno. A moram da vam kažem još jedan podatak naučni. I na pepelu možete da izvršite DNK analizu.
čak i na pepelu. Prema tome, sve ovo je jedna, sad stavim sa tim užasnim mračnim stvarima, ali sve ovo je jedna imbecilna igra davanja, sluđivanja ljudi, jer ovdje ima još uvek naučnika, ima inteligentnih ljudi, ima izvanrednih ljudi koji promišljaju svojom glavom, koji rade, imaju iskustva. Ovo što radi takozvana vlast i medija zajedno s njom, to je bukvalno jedan program u kome svi postanu schizofreni, paranoidni i da niko nikome ne veruje i da ljudi više ne mogu da razlikuju istinu od laži. To je taj program schizofrenije, SEAŠ program, koji crna psihijatrija jako dobro radi. Ja sam tu knjizi opisala kako se to sve radi. Ova metoda je primitivna, ali ima mnogo komplikovaniji. Gde vi u stvari uništavate kognitivnu disonansu ljudi, tako da čovjek više ne može da razlikuje istinu od laže. Očigledno je njima to cilj. Sa ovim bombardovanjima i sa ovim lupetanjima, izvinite na izrazu, ali bukvalno to rade. Sada, kad je u pitanju ta mala jadna devojčica, jedan Srbin iz Beča je ipak nešto snimio. Ja sam odmah postavila pitanje zbog čega je prekinuta istraga austrijske policije. Onda sam čula, austrijska policija je rekla da to nije mala. Dakle, molim vas, austrijska policija nije rekla da dete viđeno na snimku nije Danka zato što je izvršila detaljnu analizu. U kom slučaju bi Austrijanci mogli da kažu da ovo zaista nije to dete, ali posle izvršene analize, a kad je analiza izvršena? Kad su Rumunke, te dve žene, uhvaćene, kada dete sedi u krilu tih kriminologa i kada oni uzmu dlakicu, urade taj DNK i to i vide. To je izvršena analiza. Onda mogu Austrijanci da kažu ovo nije dete sa slike. Međutim, to se nije desilo. Austrija je izdala poternicu, Interpol je tako, međutim oni nisu uopšte priveli te dve žene. A zašto nisu priveli? Pa zato što je iz Srbije došla, iz ovih naših krajeva je došla direktiva austrijskoj policiji da prekine istragu jer su ovde neki priznani. Pazite, znači Austrijanci prekidaju istragu koju je inicirao jedan Srbin iz Beča, napraviš onaj snimak. To je odlično što je to uradio. Oni prekidaju istragu zato što im neko iz Srbije javlja da je sve rešeno i da su ljudi priznani. Pa čekajte, na šta to liči? Prvo, ovima se zbog nečega žuri, ajde sad da ne spekulišemo dalje, a drugo, istraga mora da ide do kraja. Šta znači priznani su? Jeste našli telo? Nisu. Ajde recimo da ga nađu. Sve opcije su otvorene. Recimo da i nađu to telo, ali da ne radi DNK majka onog ubice koja falsifikuje čak i DNK analize, znate, nego da radi ozbiljni ljudi da rade DNK, ako nađu telo. Ali ako se to ne nađe, ako se ne nađe ništa, vidite da dani prolaze, ništa nisu našli, pa pustite austrijsku policiju, i ne samo austrijsku, to je sad međunarodna policija, neka izvrše do kraja analizu, neka uhvate te dve žene. Kaže, one su rekli, nije to tako, može svaka žena da priča bilo šta. Uradite vi lepo sa tim detetom, neka nađu to dete sa slike, neka obave kompletnu analizu i neka onda potvrde da to zaista nije mala Danka. A možda ona, ko zna gde je ona. I znate šta, ja neću da kažem da je ovo sve pogrešno. Možda je dete zaista na nesrećan način ubijeno. Ali način na koji se to priča ljudima u Srbiji je skandalozan. Šarlatanski kriminalan. I drugo, bez obzira šta oni ovde, kakva oni priznanja ovde izvlače iz ljudi ili teraju te ljude da nešto potpišu u zemlju u kojoj ništa nije rešeno, niti je rešeno ubistvo Olivera Ivanovića, niti je rešeno ubistvo potapanja onog Cvijana, niti je rešeno ubistvo onog inspektora Jovića, niti je rešeno ubistvo one pevačice, niti je rešen ribnikar, ništa u zemlji Srbiji nije rešeno. I sad treba da verujemo da je ovo rešeno. Pa dajte ljudi, pa da smo mi normalni. Pa ima nas koji jesmo. Prema tome, ja bih insistirala na tome, ja pozivam pre svega preko vašeg medija Srbe sveta, da nastave istragu, da traže od svojih policija da se istraga nastavi. A ne da zbog toga što je neko iz vlasti, i to recimo neki Oskar je rekao da je sve završeno. Čekaj. On ne može tako da se radi. Znači, s jedne strane, istraga mora dalje da se vrši u svetu, a s druge strane, neka ovi dalje traže telo. Pa ćemo da vidimo ko laže.
O svakom slučaju u Srbiji svakako lažu, ali da vidimo, to ne možete doveka ni lagati, jel? A, kako kaže, to je naslov jednog romana, nema savršenog zločina. Jean Baudrillard je inače pisac, pa se to sad citira, ali ne znaju ni koga citiraju. Dobro, sad to je jedna priča, znači mora se istraga dalje vršiti, jer šta ako je dete živo? Evo, ja mogu da postavim jednu hipotezu, ne kažem ja da je to tačno, ali ajde, plauzibilno je. Ja recimo kažem, vlast je prodala dete, uzeli su velike pare, i sad su videli, ne može unazad to da ide, jer su da pare već poginje. Pa nije prvo dete koje je prodato iz Srbije. 6.000 dece je prodala ova vlast od 2012. 13. i 14. godine. Znači nije prvo, ajde, recimo, plauzibilna hipoteza, prodali su dete. I sada ne žele da ova međunarodna policija uhvati te dve žene, jer onda, ili te neke druge žene, nije bitno, jer bi one rekle ko je njima pomogao iz struktura u Srbiji da pređu šengensku granicu. Rumunija, to vam je NATO pakt, ne prelazi se to tek tako. To je morao neko iz visokih struktura da im pomogne, ako je u slučaju otmice. A mi ne znamo da li je otmica ili je dete ovde ubijeno. Što se tiče, kako se zove, mnogo im se žurilo da zaustave međunarodnu istragu. To je prva stvar koja je sumnjiva. Drugo, što se tiče samih analiza ovde, ovo je stvarno debilo što rade. To su, mada možda je, znate, ja sam razmišljala, možda je to i njihova strategija da tako lupetaju, da bi skroz sludili ljude, zato što mnogo informacija ubije informaciju. To je poznata stvar psihološka. Kad date previše informacija, vi u stvari ne znate ništa i onda je cilj je u stvari da ljudi ništa ne razumeju i da niko ništa ne shvati i da to tako prođe i zatrpa se negde, znate. Međutim, sve je sumnjivo i ja sam videla taj teren po kome je dete trebalo da pretrči za tih nekoliko minuta, to je beskrajno, to ne može dete od nepune dve godine ni uludilo da prođe za to vreme da izađe na auto. Mislim, videla sam sliku i koliko to traje dok se iz tog šiblja ne izađe, znate, ono bi palo već 10 puta, bi palo, ne bi došlo uopšte do kola i do puta. To je jedna stvar. Drugo, ovde se tvrdi da su to neke pijanice. Sad imamo slučaj da je neko kobajagi i umro u tom zatvoru, mislim, kažem, kobajagi prirodnom smrću, da je umro, verovatno je umro čovek, ali kako to, ne znamo. Onda se tvrdi da su oni bili alkoholičari. Vi imate dva tipa alkoholizma. Ja sam radila i sa alkoholičarima. Alkoholičar nije svaki agresivan kad je u alkoholnom stanju. Neki su agresivni, neki nisu. Ovaj je, kako kažu, udavio dete. To je izuzetna agresivnost. A seljani iz tog sela Zlot kažu da on uopšte nije bio agresivan kad pije. Znači, nema logike da takav neagresivan alkoholičar davi dete. Za koje mogu da pozove hitnu pomoć pa da ga spasu, pa bi dobio robiju, ali bi dobio mnogo manje nego, jel, znači, sve je nelogično, sve je nekoherentno, sve je suludo, sve je debilno i sve je lažno. E sada, još jedna stvar, tu se mora, ja bih samo da još pozovem ljude, nas koji smo hrišćani, bez obzira da li ljudi veruju u Boga ili su samo duhovni na svoj neki način, ja sve poštujem. Samo ako su ljudi duhovni, ako imaju srce, ljubav, humanost i duhovnost, pa u bilo čijeg Boga da veruju, dobro je. Ja pozivam ljude da ne pale sveće za tu devojčicu. Greh je paliti sveće ako je ona možda živa. Mi nemamo dokaz da je ubijena, nemamo nikakav dokaz da je mrtva dok se sve ne dokaže. Sačekajte sa tom komemoracijom i sa paljenjem svećica i sa opelima, sačekajte da se sve dokaže. Nemojte to raditi dok se ne zna, zato što je to mnogo grešno. Sahranjivati neko koje možda živi, možda, neka je to mala vjerovatnoća, ali mi još uvek ništa ne znamo. Eto, to sam htela još da kažem. Pozivam ljude da se strpe, pozivam Srbe sveta da insistiraju na daljoj istrazi u matičnim zemljama, da kažu da je nejasno to što Oskar priča i ovo što se ovde govori i da jednostavno kažu, ne moraju napadati ovu vlast, ova vlast je poludebilna ovde, nego mogu da kažu, znate, mi nemamo dobre strukture, nisu iskusni ljudi, dajte vi to dalje pomeravajte. Može to da se radi, to što je ozbiljna drama za jedno malo dete, tako, pa da se vidi da li ona završila u nekoj prodaji ili je zaista na neki način umorena. A to se mora sve dokazati, dotle se ne trči
i ne prave se ovakve početničke greške, mada ne znam da li su to početničke. Meni se čini da su to greške okorelih kriminalaca. Još jedan detalj koji je poprilično nelogičan, a to je, pošto mi nemamo prosto detalje uopšte tog nesrećnog slučaja, ako se to zaista dogodilo. Prvo, ako je nesrećna devojčica izletela na put, vozači u tom slučaju nikako ne mogu biti krivi. U ovom momentu mi znamo da se to dogodilo na mestu gde nije bio beležen pešački prelaz, tako da vozači su u tom smislu 100% nevini. I koji bi pojedinac uradio tako neki brutalan zločin da ako se zaista to dogodilo, ako je devojčica pregažena na putu, da izađe iz kola i da je tako reći dokreći. Pa to je, mislim, to niko sebi ne bi dozvolio. To je još jedna mogućnost. To je ovo što sam ja malo čas rekla. Može da se desi stanje alkoholizma, ali opet, zato sam ja rekla da mi imamo dva tipa alkoholnog ponašanja. Je li utvrđeno, prostite, je li imamo zvanične informacije, jel su oni imali alkohol u krvi? Je to ispitano? Nema zvanične informacije, ali ono, let it be, neka jeste to što kažu. Bez obzira, čak i ako jesu imali, selo tvrdi, poznaje čovjeka da on u stanju alkohola, kaže, voleo da popije. Da u tom stanju alkoholizma nije bio agresivan. Drugo, nije on bio baš toliko suženje svesti da davi dete čim je mogao da vozi dalje. Znate, on je u alkoholu, ali on dalje vozi. Znači, on ima kontrolu impulsovih svojih, kako da kažem, ne samo impulsa, nego ima kontrolu i motorike i tako dalje, on dalje vozi. I ne samo što dalje vozi, nego po toj priči ide, pa traži deponiju, pa baca na deponiju. To su vrlo racionalne radnje, naći deponiju na kojoj ćete baciti dete. Znači, on uopšte, čak i da je pod dejstvom alkohola, vrlo racionalne radnje radi. Da, imate ljude koji su u stanju alkohola, mogu samo da padnu i da spavaju, nisu ni za šta. Ovde imate repertoar racionalnih radnji koje se ne slažu sa činom davljenja deteta, jer se dete davi tako, dete se davi jedino u stanju potpunog suženja svesti ili da je to u pitanju neki užasni sadista koji je već to činio, ali to bi selo znalo. A oni kažu nije bio zao čovek, nije to radio. Znači, mislim, ako je ta surov i sadizam i to takvo ubijanje deteta, to su obično ljudi koji su već prepoznati po nečemu. Znači, to nije bio slučaj kod njega, onda je to moglo samo da se desi u nekom suženju svesti da udavi dete, ali onda u tom suženju svesti ne bi mogao da vozi, ne bi mogao da traži deponiju, ne bi mogao da smisli celu tu logičnu radnju da je baci na neku deponiju. A još manje ovo drugo da je posle Kobajagi premešta, pa na 20 deponija i koje kakve budalaštine. S druge strane, ja bih volao da neko veštači, ja nisam veštačila, nisam u toj poziciji, ja bih veštačila te ljude, za koje možda neko, možda ih je neko naterao da to kažu, da potpišu da su krivi, pa im je rečeno, slušaj, ovde se nešto desilo, ne pitaj dalje šta je, nema povratka, priznajte to, mi ćemo vas na kraju osloboditi. Možda je to učinjeno sa njima. Ja se vraćam na ranije slučajeve, to je bilo u slučajevu ubijene pevačice, tu je bilo ogromnih pritisaka na oca, onda svuda je neko maltretiran da nešto pristane za pare, da popiše, da pristane. I mi ne možemo da isključimo tu varijantu. Znači, moraju se, volela bih da mogu da izveštačim ta dva čoveka koja su priznala Kobajagi, kažem Kobajagi jer se ništa ne zna, da vidim koji su to profili. Ja kad bih videla te profile, ja bih odmah znala da li su oni to učinili ili ne. Jer to vi morate imati dijagnostičku procenu na osnovu koje vi znate da li su oni to mogli da učine ili ne. Ako ne, onda ih je neko naterao da to usvedoče. Da bi nekog drugog, trećeg, četvrtog zaštitili. A ko zna koga? Imali ste slučaj makedonskog ovog ubistva, tu sam ja profilisala te profile, tražio mi je Srđanovo koji je napravio odličnu analizu, ali da vam kažem, taj makedonski slučaj je otišao svuda u svet, ja sam slušala francuske analize, to je užasan pritisak bio na porodicu, užasan pritisak, slično nešto ovome, na kraju se ispostavilo onaj Pančo, kako se već zove, na kraju se ispostavilo da je ubistvo učinio, reč je o zaista ubistvu, ali se ispostavilo da je isto slična neka koreografija Kobajagi u gepeku dete i šta ja znam, ali se ispostavilo da je to uradio jedan okoreli kriminalac vezan za politiku,
kulture i još lepše od svega, govorim ovo naravno cinično, on je pobegao iz Makedonije preko Beograda. Znači, neko mu je visoko pozicioniran u Beogradu pomogao da pobegne. Daj Bože da ga uhvate. Možda su ga već uhvatili. Ali pazite, znači, to je organizo, a napadali su porodicu, do zla Boga. A niko, svi nevini ljudi. Uradila je kriminalna grupa povezana sa vlašću u više zemalja, ali, Boga mi, i sa vlašću u Srbiji. Jer su odao preko Srbije, im je neko pobegao da ih eksfiltrira, kako se to kaže. Znači, kad odmah mi je palo na um taj makedonski scenarij, odnosno ta drama me, odmah mi je to prošlo kroz glavu kad sam čula ovaj slučaj, jer sam ja veštačila te profile u makedonskom ubistvu. Bila sam pitana šta je profil tih surovih ubica koje mogu eto tako da udave pa da stave u gepek i tako dalje. I onda sam ja to objašnjavala i prva mi je pomisao bila kad sam čula za ovu dramu, odmah sam pomislila na to što se desilo u Makedoniji. Ima sličnosti. Ali to tamo nisu uradili nikakve epileptoidne ubice, nego vrlo racionalna, to je ona grupa psihopata, sadista, racionalnih i inteligencije oko proseka ili malo nešto više. Znači, to nisu mačanski berberini, nego su to ljudi vezani za neke vlasti i za neke utilitarne radnje. Ovde je bio u pitanju novac takođe u Makedoniji, svašta je bilo upetljano, jel? Nije to opio se pa ubio, nego je to bilo svašta i pare i ovo i moć i osveta i svašta se tu. Tu je racionalno frontalni korteks radio, to nisu nagonske ubice. To su te psihopate koje sve smisle, sve osmisle, sve povežu i sve urade planski. I planski urade. Oni su, to su najgori kriminalci, to su najgore ubice. I obično su, nažalost, vezani za vlast. Tako da ja i dalje držim do toga da je i ovaj slučaj takav. Ja na osnovu neke intuicije kliničke, bez dokaza, ali na osnovu kliničke moje intuicije i na kraju krajeva života provedenog radeći s ljudima, ipak sam ja lečila ljude, bez obzira što mi je glavna stvar bila stvaralaštvo, ali nažalost moramo ovakvim stvarima da se bavimo, onoliko koliko ja imam iskustva, ovo nisu obične ubice koje eto tako nešto se desilo pa ubili dete, nego ima nešto iza što oni svojim priznanjima štite i pokrivaju. A šta? To će se saznati. Mora se saznati. Istina oslobađa. Evo sam kraj našeg priloga. Kako vi opisujete tu potrebu da predsednik ili kako ga vi nazivate Oskar ima tu potrebu da saopštava naciji te najcrnje moguće vesti? Mislim, i da donekle vi da on uživa u tom. Kako vi to opisujete? Šta je to? Pa ja mislim da su ga neki drugi ljudi nazvali Oskar, a ne ja, a slučajno znam čoveka u Francuskoj koji je radio na dešifrovanju tog čuvenog Skaja. Da. Znate šta, Dragane, ja sam uradila moju moralnu dužnost nad veštačeći tu osobu, tu ličnost, zašto da ne, možemo reći ličnost, i dala sam detaljnu dijagnozu i ona je štampana u novinama. I ona je otišla i u svet. I u mojoj knjizi se nalazi crna psihijatrija i crne dijagnoze. Sa velikim poštovanjem prema instituciji predsednika države. Ja imam veliko poštovanje prema instituciji predsednika države. I zbog tog sam to i uradila. Taj čovek je učinio mnogo zla srpskoj državi, srpskom narodu, srpskoj sudbini, srpskoj geopolitici, srpskoj socijali i srpskoj deci. Ako sutra bude trebalo na jednom isto tako međunarodnom institutu da se svedoči da se štetni ugovori po državu Srbiju ponište, a može, jer postoji jedan takav institut, postoje samo nekoliko slučajeva kad možete da ih poništite. To je da je u pitanju bila potpisivanje loših ugovora ili pristanak na loše ugovore, svejedno, potpisivanje ili pristanak, što kaže Čavoški, može i auditi usmeno, pod pritiskom, pod ucenom, pod velikom korupcijom, pod okupacijom ili ako osoba duševno nije zdrava.
Ovo poslednje je bila moja uloga, da izveštačim radi istorije. Ja nikakav razlog nemam da mrzim tu osobu, niti da mu se svetim, nisam ga, pravo da kažem, nikad ni upoznala, ništa nisam nikad sa tim čovjekom skoro ni pričala, ni ne znam ga, ali moja uloga je bila da ostavim dokument za srpsku istoriju u slučaju da sutra budemo možda, možda u mogućnosti da neke loše ugovore po ovu zemlju poništimo, a onda taj dokument je osoba koja je to potpisala i na to pristajala, bila u stvari psihički neuravnotežena, odnosno bolesna osoba. U tom slučaju ja sam razmišljala o srpskom narodu i o našoj istoriji, a ne o tom čoveku. Ja sam moju obavezu uradila i to je istorijska obaveza. Sada svi mogu to da ignorišu, doći će trenutak kad će taj dokument da ostane u našoj istoriji. A možda se desi da nešto i uspemo da potremo i poništimo od onog što je loše učinjeno po sve nas i po našu budućnost. Profesor Kamila, zahvaljujem se na iznimnom vremenu za naše uvažene gledaoce, na ovako sadržanoj analizi i želim vam puno uspeha u daljem radu. Hvala tebi, Dragane, uvek tebi hvala i hvala ti što postojiš i što postoje oni koji nas slušaju. Hvala najviše, svako dobro, prijatno.